Ma ove li se pičkan, ne kupuje vutru. Neće, neće, ma ni rizlo neće da kupuju. Neće, neće, siso. O, gospode, s kim ja duvam? Nema vutre, nema rizle. Kako sutra nenavareni boj da bijemo. O, kako. Yeah. Yeah. Obiliću, pa ima li te trave? Ima. Ima kurac, Lazare. Turci sve popušiše. Za Srbina nema ni joint ostane. Ma, moj. Hmm.